Jer se, braće, u umetu se dešavaju velike, krucijalne stvari se dešavaju, niko u lemu ni o čemu ne pita. U lema mora se nametati sama. Neće jedan džema doći i kazati, e vidi, ovaj alime, Allah te poživio. Mi bismo uradili tako i tako i tako. Šta ti nama savjetuješ? Šta kaže historija o tome? Šta kaže kitab i sunet, šta kaže o tome? Nego jednostavno urade i onda kažu, a gdje je ulema? Što ulema ne priča? Što ulema ne... Ama ko je pitao ulemu za to što si uradio? Taj korak koji si napravio. Jesi li pitao ulemu i dobio zeleno svjetlo? Pa ispao belaj pa kažeš ulema me napuštao. Allah te nagradio. Nije problem. Nego ti si upao u belaj i u problem, kao što se dešava kod nas, jel tako? Ljudi se, ne znam, zavade se, dođe do problema, do potezanja oružja, do svega, i onda kažu, hajmo to daje, da nam daje presuđivati. Neće daje nikom presuđivati. Vi ste trebali prije toga dođe da kažu, hajmo da vidimo, smijem li ja na mog brata muslimana povući oružje? Smijem li ja mom bratu muslimanu kazati to i to? Smijem li ja tako? Pa onda nakon toga, kad se desi nešto, onda se nakon toga priča da se napravi nekakva kompenzacija i sporazum. A nikako kad se ubrlja sve, onda kaže, hajde sad vadi iz blata. I postalo je danas da su, znači, ljudi koji su najglasniji, koji najveći glas imaju i najviše mogu galamiti po ulicama, oni su postali ti koji vode ljude. Kao što je bio slučaj tako sa našim dole ulicama i u Sarajevu, vidio se šta je bilo, kad iziđu i kad galamđije povedu masu, šta se desi nakon toga. Gdje god nije ulema, braće, stala u umetu da nešto povede i da nešto organizuje i da ona bude, u tome nema hajda. Jer je to suprotno Allahovom. Allah kaže uzvišeni, pitajte učene ako ne znate. Dobro, ja ću pitati učeno. Učeni pokvare. Jedan i drugi nema učeni dobri. Allah nas znači upućuje na pogrešnu šta? Adresu. Ne, braći, u umetu ima uleme da znate kakvi velikana u umetu imamo, plakali do sabaha od radosti. Bi Allah. Da znate kakvi velikana imamo. Ali im ne damo da dođu do izražaja. Niko ih ne pita, niko ih ne konsultuje, niko nego ljudi rade kako vide. I onda samo kažu, ulema nije stala uz nas. A reci mi tako ti Allaha, da li ulema treba stati uz tebi ili ti trebaš stati uz ulemu? Uz koga treba stati? Kako nas je poučio Kur'an i Sunnet? Pa je stalo ulema ne konta, mi smo to skonta. Krucijalne stvari se dešavaju u ummetu bez ikakvog znanja i konsultacije ulema. I ako ulema kaže suprotno tome, mutetska je, tagutska je, ovakva je, sve ono što ne bi trebalo biti.